Bill Clinton, britanski princ Andrew, Leonardo DiCaprio, David Copperfield, Bruce Willis, Naomi Campbell, Kate Blanchett, Al Gore. Ove ličnosti su samo deo objavljenih takozvanih Epsteinovih fajlova koji su šokirali svet. Na spisku se našlo više od 150 imena. Među njima su političari, holivudski producenti, glumci, manekeni. I svi oni bili su na neki način povezani sa osuđenim pedofilom Jeffreyem Epsteinom. Na koji način će povezivanje sa njim uticati na karijere, ugled pomenutih i da li su ovi dokumenti poligona za ucene, to ovoga jutra analiziramo sa novinarkom Biljanom Obradović i pesnikinjom i aktivistkinjom i mogu takođe da kažem na novinarkom s obzirom da piše tekstove za Velike priče. Moja sagovornica je i Mirjana Narandžić. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. Pa kako, evo, Biljana, prvo vas da pitam, je li ovo vama deluje kao poligon za moguće ucene? Pa da vam kažem nešto prvo, dobro jutro svim gledalcima. Meni malo ovo izgleda kao bacanje prašine u oči ukoliko malo dublje ulazimo u to kako pedofilija se poslednjih godina kotira ne samo u Americi, nego u Evropi. Mislim da s druge strane postoje mnogo ozbiljnije stvari koje bi možda trebale negde da se ispituju u Americi, kao teorija zavere Pizzagate, koja je pre nekoliko godina bila u Americi i koja je pored ovih javnih ličnosti, mada ovde ima i političara, mnogo dublje zadirala u tu neku duboku državu. Tako da, s jedne strane, ovo može biti interesantno zato što se pominje ime Donalda Trumpa, koji je sada opet nekako na toj političkoj sceni. Ali ona negira svoju umešanost. Čini mi se da svako od njih Nevena negira i da sa druge strane, dok mi nemamo neke konkretne opipljive dokaze, a ne samo ono što bi naš narod rekla kazala, znamo što su dokazi, to su fotografije, video snimci, da ovo sve može biti, sad moram da se ogradim, može biti, a i ne mora. Da. E, sada imamo svedočenja onih žrtava koje su bile na tom ostrvu. Mirjana, simptomatično, i to će mnogi reći, zašto baš u ovom trenutku, na početku izborne godine, evo spomenu smo Trumpa koji je odmah negirao, kako vama izgleda sada? Pa slažem se da je ovo sad poligon za različite manipulacije, naročito to što se ove različite osobe spominju u različitim kontekstima, pa je tako u ovim spisima se našao neko ko je, recimo, to pomenut telefonom, pa je njegovo ime i prezime i procurila se to u eri interneta. Jako pipavo i jako problematično, šta i na koji način, pa se, ne znam, Bill Clinton pominje 170 puta, a Naomi Campbell se spominje jednom, zato što je on u nekom razgovoru pomenuo njeno ime i prezime. Dakle, internet je naravno, kao, ne bi bio internet da je drugačiji, jel, požurio sa objavama, sa komentarisanjem, jer to negdje jeste prosto njegova svrha sada u TikTok trenutku interneta, kada je bitno što pre reagovati, što pre se izjasniti, dakle u kontekstu svih afera, naročito što sad ovdje imamo ipak pedofiliju, koja je, dakle, nije sad to utaja poreza, pa da kažete aha, samo su se družili sa njim. Dakle, tu sigurno postoje neka različita imena, postoje različiti odnosi, ali prosto... Ali nije nam jasno na koji način su svako od tih osoba umešane. Evo, sad sam videla na našem portalu jednu od fotografije, Cameron Diaz, Kate Blanchett. Pomisli se na koji način su sada te osobe umešane. Sada, hajde, vaše iskustvo, Biljana, iz sveta. Da, pa evo juče kad ste me pozvali, pola njih sam radila intervju, ali znate kako? Vi nikad ne znate sa kim se nalazite u društvu. Jeffrey Epstein je bio neko koji je bio izuzetno uticajan posljednjih 20-30 godina. On je samo u Harvardu, u čuvenom univerzitetu, dao preko 8 miliona dolara za nauku tokom 10 godina. Znači, kada se nas četvoro, petoro, šestoro nalazi u jednoj prostoriji, kada se nalazite na velikim filantropskim zabavama, ne znate kako ko ima neke potajne želje u svoja četiri zida. I ono što je karakteristično za pedofile jeste da su to vrlo inteligentni ljudi koji na svoje žrtve čekaju po 3-5 godina. Tako da sigurno on ili neko drugi koji se bavio tim katastrofalnim radnjama nije neko koji ishitreno radio, nego koji je verovatno želeo, družeći se sa poznatim ličnostima, sa tim Leonardo DiCapriom, Kate Blanchett, da stekne njihovo poverenje. U ostalom, ja sam bila tamo svih ovih godina. Znate kako, kao neka mlada novinarka, manekenka jednog dana, vi imate želju da uđete dublje u to društvo i svakako da vam ta neka mentorska... Ali koji su uslovi za ulazak u to društvo? Vi to ne možete da znate, upravo o tome pričamo. Vama neko koji je
klijente, na primjer, kao gospodin koji je oduzeo sebi život, navodno 2019. godine, može da vam se predstavi kao izuzetan prijatelj koji će vas uvesti u to, pa kao neko ko vam je tu da vam pomogne, da biste stekli njegovo poverenje. I sigurno, ako se neko tako postavi za nekoliko godina, može da vam kaže, je, zašto ti sada ne bi došla u New York i Los Angeles, upoznaću te sa Bredom Pitom ili sa nekim drugim i da vi posle 2-3 godine druženja stvarno smatrate da vam je on prijatelj. A u stvari, kada dođete, da vas neko od tih zabava na nekoj od večeri sačeka neko drugi. Niko u tom svetu nije dovoljno, što se kaže, nije toliko lud da će odmah da vas napadne ili da će da vam kaže čim dođete na neku zabavu ili filantropsko veče, skinite se, sad ću da vam uradim ovo ili ono. To su sve ljudi koji su visoko inteligentni. U ostalom, i kada govorite uopšte o pedofilima i za decu u našoj zemlji i kroz čitavu Evropu, oni ta prijateljstva, navodna, po znacima navoda, razvijaju kroz nekoliko godina, pogotovo putem digitalnih mreža. Da ne govorimo kada je neko uticajan, kada ima poluge moći, kada ima novac prvenstveno kao sredstvo koje može na određeni način da manipuliše i elitom i političarima. Da. E sada, da li je dovoljan argument i dovoljno obrazloženje, pa eto, za sve ove ljude koji su se našli u ovim spisima, pa kako smo mi to mogli da znamo? Kako smo mi mogli da znamo da se privode devojčice, kako smo mi mogli da znamo da Epstein radi sve to? To meni sad liči na čitavu ovu priču, sad je to, je li 5 godina posla, pa je to malo next step, sve sa Harvijem Weinsteinom. To je negde sličan taj princip mreže s tim što je ovo sad, opet kažem, mnogo drugačije, jer je čovjek osuđen je pedofil, jer se čovjek samoubio, jer je to ipak bilo podvođenje maloletnica, ovo je ipak bio jedan drugačije. Ali što se tiče tog uticaja, što se tiče tih visokih krugova, pa sećate se kada je bio Weinstein, pa su isto tako izlazile fotografije svake osobe koja se ikada slikala sa Weinsteinom, su je dovodili u vezu sa njim. Sada je tu uvek pitanje ko je tu prošao, ko se javio na telefon, a ko je zaista znao šta se dešava na tim ostrvima. Ja sam čitala malo te spise, pa onda u nekom trenutku pitaju tu osobu koja svedoči, pa kao da li ste vi videli Naomi Campbell, onda ona kaže ne, ali na primjer sa druge strane su videli, ne znam, Michaela Jacksona, ali su sa druge strane videli Davida Copperfielda. Dakle, i tu tim spisima... Ali da se postoje pitanje, izvinite što vas predstavljam, kako su ih videli? Da li su ih videli u samom činu izvršenja, što je automatski za smrtnu kaznu? Jer kada se govori o pedofiliji, ja sam zaista za to, bez obzira kako će kod reaguje, ili su ih videli ovako kako sede na nekom ostrvu i piju piće. Znate, to su sve stvari koje mora neko ko se bavi time duboko u to da zađe, zato što to nisu stvari sa kojima se treba igrati. A pogotovo kod Harvija Weinsteina, ja sam pre nekoliko godina bila, što se kaže, onako prošla kroz jednog toplog zeca kada sam rekla, znate, Harvij Weinstein nikoga ne zove u sobu u 12 uveče da bi mu čitao knjige i gledao film sa njim. Znači, svaka ženska osoba ili muška osoba koja je posle ponoći ušla nasamo u sobu bilo kog producenta je morala da zna ukoliko dolazi iz porodice koji je normalna, šta može da joj se desi. Ali to ne znači da sme i može neko da atakuje na drugu osobu. Naravno, apsolutno se slažem, ali samo morate da znate već šta može da vam se desi ukoliko vas zove negde nasamo, pogotovo što su to neke stvari koje su javna tajna u tom hollywoodskom svetu. Ali problem je što su javna tajna. Problem je što, evo, to se sada čini se da se ista stvar događa kao i u slučaju Weinsteina. Svi su u jednom trenutku znali, to jest kada se obelodali, onda su krenula svedočenja i ispostavilo se da je to javna tajna koja u Hollywoodu postoji već decenijama. Tako je, da je svako imao na neki način neko neprijatno iskustvo s njim. E sad, što je to sad, to ulaze kad vas pozove najpoznatiji producent sa 100 Oscar u tom trenutku u pola noći, a vi ste žena koja je došla u Hollywood, pa da li smete da odbijete odlazak u pola noći, to je sad već pitanje. Koje bi posledice to imalo? Mi znamo sad čitavu tu priču kakve su posljedice imale to i Ashley Judd i Selma Hayek nakon Fride i sve te žene koje su na neki način njega odbile, kako se to odrazilo kasnije na njihovu karijeru. I sad kažem, mene to jako podseća na ovo, o tome što je to sve javna tajna i svi su malo znali, ali svi malo i nisu, ali opet kažem, ne treba naravno ići odmah, juče naravno internetom kružio neki lažni spisak
bukvalno izgleda kao to se na prvu loptu vidi da je to neka fake news, da su ljudi rekli aha, evo je Rihanna, aha, evo je Celine Dion. E sad je to opet jedan perpetuum mobile toga da je samo bitno u toj eri cancela vrlo je pipavo koga ćete i gde i zašto optužiti i šta ćete napisati, šta ćete prokomentarisati kao autentično, a šta kao neautentično. Evo Mirjana je spomenula tu cancel kulturu koja je izuzetno izražena u Sjedinjenim Američkim Državama. Znamo i u pitanju Weinsteina, znamo i u slučaju Kevina Spacija. E sad, kada pogledamo ovaj spisak imena, pa kada vidimo tu Leonardo DiCaprio, jel očekujete da će on biti cancelom? Jel očekujete sada posljedice za sve ove ljude koji... Pa da vam kažem, evo konkretno, ja sam tri puta bila u Saint-Tropezu na velikim filantropskim večerama koji je on konkretno pravio i tamo se ne dešava ništa čudno i ništa loše tokom same večere. Ali na kraju krajeva, nemojte me shvatiti pogrešno, da vam kažem, nemojte me shvatiti pogrešno, ali sve je do nas dok li mi želimo da odimo, upravo ono što je koleginica... To je u slučaju punoletnih osoba, ali u slučaju maloletnih osoba vi ne možete da računate na zrelost te osobe. Ja tamo nisam videla ni jednu maloletnu osobu, tamo su sve bile ostvarene žene, ostvareni ljudi, uglavnom ljudi koji su od integriteta, koji imaju ozbiljne karijere i finansijeri. Tako izgledaju te večere. Sada, da li se neka, kao i ova žena što je osuđena, zaboravila se ime, da li je ona na neki drugi način regrutovala maloletne devojke, onda treba da se vide iz kog izvora su te maloletne devojke, pošto takođe u svetu modelinga roditelji i čeperoni moraju negde da odgovaraju za tu decu. Kako je mogla neka modna agencija da uzme devojku koja ima 15-16 godina kada je neka opet starosna granica preko 17? Znači, to su onda neke stvari koje su se radile, što se kaže behind the scene. Ono što je transparentno, ono što je otvoreno, jeste da se tu ne dešava ništa čudno. Ali opet kažem vam, kada se u 5-6 ujutru sve zatvori, kada se ode možda na neki after party, ko zna šta ima iza. Svako od nas negde, barem od onih koji su odgovorni, koji su punoletni, odgovara za svoje određeno ponašanje. Jer kao i svuda, kao i u našoj zemlji, kao i u Evropi, vi odgovarate za sebe da li ćete da popijete manje, više, da li će neko da vam ponudi ovo ili ono, a vama na tome da vi to prihvatite ili ne. Kažem, to su sada slojevi koji su jako duboko i zato se ne kaže da iza svega toga možda stoji duboka država. I ono što sam pomenula je aferu Pizzagate iz 2016. i drugo neke stvari koje se dešavaju u Evropi kada govorimo o pedofiliji koji su izuzetno ozbiljne. Zato kažem da je ovo sve negde meni bacanje prašine u oči zato što ovde postoje stvari koje čine naše okruženje, koje govore o tome kao zakon u Italiji 2021. godine koji done da možete da imate seksualne odnose sa osobom koja ima 14 godina. Dakle, ovo što o čemu mi pričamo, to se ne dešava samo u Hollywoodu, to se dešava samo oko nas, ali je pitanje naše koliko ćemo mi duboko da odemo u tome, pa ćemo danas da se bavimo Naomi Campbell i Leonardo DiCaprio zato što su nam oni nekako opšte popularni, ili ćemo da se bavimo s druge strane našom stvarnosti. Mi imamo takođe, izvini što te nevena ovaj prekidam, evo videla sam da je mlada strana Demokratske partije u Holandiji 2023. na svom sajtu želela da se u školi vrtiće takođe donese zakon da se pedofilija uvede kao još jedna vrsta seksualne orijentacije. Dakle, to su stvari koje nas trebaju da brinu. Ovo, Hollywood, to je danas, sutra, malo da se mi zabavimo na Twitteru, rekla bih ono opet s početka, malo da bacimo prašinu u oči, a ono što je tu, što je zaista zabrinjavajuće za sve nas, za roditelje, na tome se toliko ne radi. A s druge strane možemo da kažemo, pa ako se sve to raskrinka na tom najvišem nivou, onda postoji nade da će se... Bojim se da ovo nije to. Bojite se, da. Mirjana, na početku sam rekla koliko je sada sve ovo mogućnost za ucene, da li je simptomatično da je to na početku izborne godine. Način na koji uopšte nekadašnji predsednik, a mogući i budući predsednik SAD Donald Trump, uključen u sve, to je svedočenje jedne od žrtava. Evo ja imam, ona je rekla u jednom od svojih svedočenja, prema njenim rečima, Epstein je letić u avionu koji je trebalo da ode za New York, ali koji je bio preusmeren za Atlantic City, izjavio: odlično, pozvat ćemo Trumpa i ići ćemo, ne sećam se imena kazina, ali ići ćemo u kazino. I to je u stvari povezanost. Na koji način je ovo samo, eto, spominjanje pojedinih imena? Da, to je ono što smo i spomenuli na početku. Dakle, mnoga imena se spominju samo, dakle, u tom kontekstu što je neko
u nekom trenutku pomenuo. Pa je neko rekao, e, a će doći Leonardo DiCaprio. Sad je to jako banalno zvuči ovde nama, a meni se samo uvek pali pitanje zašto je baš pomenut Leonardo DiCaprio, zašto ne neko drugi. Dakle, to opet kažem, da su to i ti ljudi koji su pomenuti, to su opet neki ljudi koji su se na sve ove teme i prethodne, koje su se ticale i Harvija Weinsteina, koje su se ticale i Woody Allena, vidim ovde, i Romana Polanskog. To su uvek bili ljudi koji su se nalazili u tim najvišim krugovima A klase hollywoodskih. Dakle, to su neki ljudi koji se spominju na ovaj ili onaj način da su to bili dobri. Leonardo DiCaprio i Kate Blanchett su dva najtalentovanije, verovatno dve osobe, koje je na ovaj ili onaj način iznedrila ta Miramax produkcija Harvija Weinsteina. Najveće filmove su snimao ih Harvija Weinstein. Dakle, Mislim da to ima neke podudaranja, ne mora naravno da znači, niti kažem bilo šta od toga može da znači zapravo, nego kao samo su to pojedinci i pojedinke, jel, koji se nekako uvek nalaze u tom high class društvu sa uvek istim ljudima. Oni su uvek prisutni na tim događajima. Da li to znači da su pedofili? Naravno da ne znači. Da li to znači da su poznavali njega? Verovatno znači jednog i drugog. U kojoj meri su znali, to takođe ne možemo da znamo, ali kažem, uvek je simptomatično da je to uvek neki najveći vrh najpopularnijih hollywoodskih glumaca. Ali oni su i filantropi sa neke strane, znači sve ova imena koje smo pominjali, oni uglavnom da li u Nazornoj obali, da li u Milanu ili Americi, oni prave te filantropske večeri. Pa i Epstein je bio filantrop, ako ćemo tako pa... Ne, naravno, pitali ste zašto se pominju. Zato što su oni svi povezani, zato što njihovo prisustvo jednostavno poziva i ostale, zato što svako bi volao da upozna Leonardo DiCaprio, svako bi volao da upozna Woody Allena. To mi je prosto neka garancija da ćete se naći među svetskim zvezdama. To je ona, da li imate A listu ili B hollywoodsku listu. Zato su oni toliko bili povezivani. Da. Biljana je izrazila svoju sumnju da će ovo uopšte doneti neki epilog i neko raskrinkavanje pedofilske mreže. Mislim da to nema šanse. Ja mislim da to apsolutno ništa, kao i kažem i sva ova imena, mislim da to apsolutno neki kao... Ali zašto, mislite, zar nije čitav slučaj u stvari Weinsteina nam pokazao u stvari jednim delom je nekako raskrinkan nešto na čemu je Hollywood počivao? Jeste u kontekstu njega. I on je jedan jedini Kevin Spacey, tako i tako je već se vratio, vidim, snima neke stvari i to. Zato što se utvrdilo da nije... Tako je, da nije. Tako je, a opet... Pa nije bilo dokaza dovoljno da bi bio osuđen. A opet imao, ne znam, isto 20 svedočenja, a Weinstein imao 170 svedočenja. Dakle, u tom nekom smislu čini mi se da je, i ja to stalno govorim, to je i deo, Weinsteinu je bio i odbrane, pa je malo nekorektno što ću reći, ali tako je, on je stalno govorio kako je on fizički neprimamljiv i onda on kad je došao u taj svet Hollywood, se kaže, ja nisam znala da se ponašam među tim lepim ljudima, među tim lepim ženama, iako sam ja nekad nešto preterao, to je bilo zbog toga što ja nisam znala da se ponašam, izvinite na tome, to je bio deo njegove odbrane. I što sad, na što to meni liči, na to da je Harry Weinstein zbog toga i na stradao jedan jedina osoba koja je cancelovana, zaista u show biznisu, u Hollywoodu je Harvey Weinstein. Na nivou da je čovjek osuđen, uhapšen, da se daje proces završen, sve to, svi ostali to, svakog čuda tri dana dosta, to se iskomentarisalo na internetu, svako je prokomentarisao Leonardo DiCaprio, svako je prokomentarisao Kate Blanchett ja prva, svako je imao neki komentar i onda se pomenula druga stvar, pomenulo se nešto naredno i to je prestalo da bude relevantno. Kažem opet, naročito u ovom kontekstu gde ovi dokumenti imaju 900 strana. Naprimjer, ja nisam naravno stigla sve ni da pregledam. Snimljeni dokumentarni serijal o tome, o tom navodnom ostrvu orgija. Tako i da je to, i da su to sad svako, dakle prve vesti koje su izašle su bile to, pominju se o ovome. E pa već sledeći je bio, ali ovaj se pominje u kontekstu ovoga i ovoga. Pa je sledeći bio, pa onda kad ovaj pije
pita, a je li bila Naomi Campbell tamo, onda je ovaj rekao nije. Dakle, to je sve sad različiti vidovi novinarstva. Tako je. Postoji jedan sjajan film, ne znam da li ste pogledali, takođe dokumentarnog tipa, koji mnogo dublje i više govori o ovome, a to je Pat Cabale, koji upravo govori o aferi Pizzagate iz 2016. godine. I tu se baš govori o ozbiljnoj pedofiliji koja potiče, kako kažu, iz duboke države. Moram samo malo da odem iz druge strane. Takođe, kada govorimo o pedofiliji, kažu da za vreme COVID-a svi oni beli šatori koji su bili u Central Parku za vreme Trumpove vladavine, da su oni se takođe bavili pedofilijom zato što je utvrđeno da su se baš kao kod Pizzagate takođe ispred Central Parka nalazili mnogobrojni tuneli, da su bila zatočena deca uzrasta do 5 do 6 godina zato što kažu da je poznato da se sve te moćne strukture, struje, elitizam, političari bave, nažalost, kanibalizmom i mnogim drugim nedozvoljenim radnjama. Zato mislim da je ovo samo neka farsa. Znate, ono, uhvatite lopova, a prava suština, prava pedofilija, ono što je duboko, to se teško da će se ikada razdrmati. U ostalom, Mel Gibson je, ne znam da li znate, uradio jedan film pre godinu dana koji nije želao niko da otkupi niti Netflix, niti Amazon, koji upravo govori o ozbiljnoj pedofiliji tamo negde. Da. I ono što je svakako jedan od komentara je da kada su juče krenuli svi da komentarišu ovo i na našim portalima i na Twitteru, koliko u stvari toga imaju u našem dvorištu, a takođe se zataškava i imamo neke otvorene slučajeve koje nisu dobili epilog. Hvala mnogo što ste ovog jutra govorile za Probudi se o ovoj svetskoj temi broj 1.